Ovako je na zatvorenom bazenu bilo prošlog leta. Mnogo kupača, besplatni programi za najmlađe, pripreme kadetske vaterpolo reprezentacije Srbije u našem gradu. Nažalost, epidemija koronavirusa je sve poremetila. U sportskom centru Pirot u stalnom su kontaktu sa kriznim štabom, jer su bezbednost i zdravlje korisnika njihovih usluga na prvom mestu. Posle pauze od nekoliko dana, u nedelju će ponovo početi da radi zatvoreni bazen, ali ne i spa centar i teretane. Mi se trudimo stvarno da preduzemo sve mere kako bi svi naši posetioci bili bezbedni. Jesmo zatvorili baze na neka tri dana i kažem, od nedelje ćemo opet krenuti sa radom, odnosno radit će samo bazen. Teretane za sada i spa centar neće raditi jer je tu jako komplikovano sve to organizovati, ali kažem, otvoreni sportski objekti rade, redovno se održavaju, dezinfikuju i sve ono što je neophodno da bi, posetioci bili bezbedni, a to su i adrenalin park, i omladinski stadion, pitch tereni, i trim staze na keju i tako dalje. Zatvoreni bazen se trudimo da održimo u što boljem stanju i molimo sve posetioce da se pridržavaju svih onih mera koje su propisale nadležne službe, naravno i mi sa njima. Sprovedena je i kompletna procedura za organizovanje besplatne letnje škole sportova. Nažalost, zbog trenutne situacije do danjeg je sve odloženo. Pa cela procedura je završena u saradnji sa gradskom upravom, raspisan je javni poziv, javilo se 19 pirotskih sportskih klubova koji bi bili nosioci programa. Sve smo to uradili, ali kažem i škola je trebala da krene, čak su neki klubovi krenuli sa radom, ali opet kažem, zbog bezbednosti do daljeg ćemo odložiti celu tu letnju školu i pratit ćemo situaciju i nadam se da ćemo ubrzo nastaviti i sa školom. Svi koji dolaze na zatvoreni bazen ili koriste terene sportskog centra Pirot na otvoreno moraju da poštuju preporučene mere zaštite. Radnici sportskog centra Pirot, naravno u skladu sa svojim mogućnostima, svakodnevno rade dezinfekciju tih terena.